Dobrodošli na Skandalov portal, moje ime je Marijan Kemenović. Sa nama je ove nedelje jedna od najpopularnijih pevačica na Grandu, Ana Bekuta. Za nju kažu da je dobra ženska. MC Stojan je čak pohvalio da bi bio sa njom. A MC Stojan. Aha, dobro, ajde. Nisam završio najavu. A pored svega toga, prošlu godinu kažu da je obeležila ova jedna njena priča, ovaj pitaće u toku intervjua za nju, vezano je za neke SMS. Odmah onda bolje da pitam. Da ovaj, razgovaramo na tu temu. Bolje onda odmah da preskočim to. Mislim da pitam. Šta se dešava s tim SMS porom? Šta je se dešava to? Ne, ništa te ne čujem. Znate ko je Jelenela? Ne, nikad čula. Mogu ona da ne persiram? Naravno, naravno. Jel znaš ko je Jelenela? Ne znam, ko, ne čujem dobro. Jelenela Crnka, kažu... Ne čujem. Ove, galama je ovdje, samo da ponovim ja, Jelena, Elena i SMS poruke. Ne čujem. Dobro, znači nećemo da pričamo. Ne, ba, mislim, ne dolazi u obzir. Njome se bavi moj advokatski tim. Tužili ste? Tužila si je, ja ne mogu da si... Moj advokatski tim, daću ti broj, advokatski tim, kancelarija Spomenke Bilić, od njih možeš... Evo je reklama! Možeš dobiti sve informacije na tu temu, zaista nemam vremena da se bavim raznoraznim individuama. To su ljudi koji me štite i dobit ćeš broj telefona, pa sve što te zanima u vezi toga možda pitaš. Je lepa advokatica? Pa proceni sam. Bar da je ne zovem za džabe. Proceni sam, najlepša. A koliko si miliona tražila? Samo to, evo, odgovorim, ekskluziva. Ne znam detalje, neće ti oni reći, zaista. Nemoći da je ona određivala koliki će iznos biti nas. Naravno, kad je radi u moju korist i u njenu. I šta ćeš raditi s parama kojima dobiješ? Sve ide u humanitarne svrhe. Šta se dešava? Veliki koncert u najavi, jel se sprema? Da, evo upravo tamo prekinuo si pregovore i razgovore između Aci Sofronijevića i mene. Šta se dogovarate? Dogovaramo se o repertoaru, o generalnoj improbi koja će se desiti 16. i 17. I tu još neke pesme ubacujemo, dogovaramo se šta, kako. Ja njih mnogo volim, volim kako oni zvuče, tako da ne, mislim da će sve biti potpuno u redu i da tu ni najmaliciozniji neće moći da nađu dlaku u jajetu. Kad je u pitanju orkestar i nadam se moje peve. Hoćeš, naravno, to ne sumnjamo, to će biti izvanredno. A kaži mi, hoćeš pevati tuđe pesme ili samo svoje od početka do kraja? Ne, pevaću i nekih par pesama koje mislim da se očekuju od mene, da mislim da publika... Recimo kao? Kao Woman in Love. To mi onako, smatram da to treba da otpevam te večeri. Engleska jedna pesma. Pa dobro, to je pesma koju imamo u repertuaru od naših 30 godina. Od naših pevačica, koja je zaslužna da se nađe te večeri, čija pesma je zaslužna da se nađe te večeri na koncertu? Ne, u tom smislu neću raditi koncert, neću pevati tuđe pesme, jer ih imam 16 albuma. Problem nam je da... Šta da pevamo te večeri, morat ćemo da izbacimo neke za koje smo mislili da su favoriti, da moramo, da ih publika pošto poto voli čuti. Međutim, u 2 sata vremena ne može sve da stane, tako da mi je žao i stvarno smo na slatkim mukama. Prosto ne znam, 16. i 17. ćemo definitivno rešiti šta će se naći na repertuaru te večer. Evo ovako, prošle godine su mnoge zvezde Granda, kada si se ti pojavila u žiriju, komentarisale tvoje dekolte kao vrlo dobar, pa me interesuje, mislim, kao lep dekolte. Aha, nisam vrlo dobar, pa me interesuje... Pa da, odličan. Odličan, Anči, odličan. Pa mi reci kakve će haljine biti toalete, hoće biti nešto ekstravagantno ili je sve od vrata do poda zatvoreno? Trudili smo se da budemo decentni na neki moj način, a veliku zahvalnost dugujem formatu 83 Igoru Todoroviću, koji su osmislili to veče. Imaću 3 preslačenja i jako su me obradovali kad sam otišla na neke prve razgovore kod njih. Time što su, vidim, mnogo razmišljali o meni i... Šta su napravili? Ajde, čujemo nešto. Će biti gore otvoreno, dole zatvoreno, dole otvoreno, gore zatvoreno. Pa ne. Najbolje je da to dođete te večeri da snimite. Pa Anča, ajde, neka ekskluziva.
Pa ekskluziva je bila, sad idemo dalje. E, a dobro, evo, prozvali ste danas, vidim u nekim dnevnim novinama da nisi dobro se obukla na dvoru kada si gostovala, vidi se brushalter, vidi se gaćice. To priznajem da je to moja greška i moj peh. A šta se desilo tada? Pa žurila sam jako na tu emisiju, jako kasno mi je javljeno da treba da učestvujem na otvaranju dvora i da treba da uđem tamo i da otpevam nekoliko pesama. To si prvo onako navukla. Pa prosto moj previd, ja se izvinjam, zaista nisam imala nameru da mi se vidi donji veš. Zaista, zaista, izvinjavam se svim gledalcima. A čekaj, nisi okrenula ovo gledalo da vidiš kako izgledaš od pozadi? Pa ja kad sam se okrenula i pogledala, mislila sam da je sve u redu. Međutim, na ekranu je to izgledalo mnogo drugačije. Vidim, piješ pelinkovac? Da, u pauzi malo, da. Ovo, eto kakva je atmosfera na Grandu. Inače, mi se nalazimo u kafanici koja je blizu Granda i gde pevači odmaraju tokom snimanja. I evo, Ana Bekuta pije pelinkovac, Saša Kapor pije rakiju, tako da veselo je. Šta ovako ti piješ inače? Umeš da se napiješ? Ja sam to pitao i Kapora, interesuje me. Ne. Ne mogu, ne podnosim alkohol. A ovo šta? Par pića mi ovako podižu raspoloženje i pogotovo kad su ovako naporna snimanja kao što je snimanje emisije Grand Show, dobro mi dođe da u pauzi popijem neku čašicu i da se opustim. Ovaj, odlično izgledaš, evo sve vidim tvoje pevačice koje su tu tvojih godina, kao eto Vesna Zmenac koja je navodno pre nekih dana uradila facelifting. Reci mi, si ti pristalica toga, hoćeš ti raditi nešto na svom telu, licu? Pa ja sam mnogo pričala o tome, sve ono što sam radila na svom licu desilo se 94. godine kad sam operisala kapke i malu korekciju nosa sam imala. Čekaj, botoks? Pa botoks se podrazumeva, naravno, to je, mislim, botoks koriste i moje prijateljice koje se ne bave ovim poslom. Botoks je ovaj, ono... Sastavni deo života. Pa, ajde da, to si ti rekao, ali botoks je neki prelazni period od 50. do 60. kad je vreme da se uradi facelifting, jel? Tako da... Ja imam ja vremena za fejs. A Zlata Petrović je zatezala i podizala grudi i guzu, hoćeš ti možda to raditi? Ne, zaista, mislim da mi to ne treba i da je kasno da bilo šta na tu temu radi. Jesi zgodnija od Zlate Petrović? Ali to sve može da se uradi u teretani, ja sam vam čist dokaz za to. Od prvog... Znači ti treniraš vežbos? Da. Dajem... Kako ide od Baby Doll ona pesma? Ja daću krv, sreću, suze iznoj. To pevam u teretani. A kaži mi, je li ti podržaš na primjer to što je Zlata uradila ili misliš da to nije primjereno njenim? Apsolutno, da, bilo šta za, ovaj, ako neko smatra da mu bilo šta smeta u životu, u njegovom izgledu, apsolutno sam za to, ne zameram nikom, mislim, zašto zamerati. A kad si ti, na primjer, istuširaš i pogledaš se gola ispred ogledala, čime si najviše zadovoljna, pa skandalozni intervju, čime si najviše zadovoljna na sebi, pošto treniraš i vodiš računa o svom izgledu? Ja sam potpuno zadovoljna sobom. Pa to pitam, šta ti se najviše svidi na sebi? Meni? Pa ja mislim da sam jedna sasvim prosečna i obična žena, tako da sebe ne gledam u ogledalo zato da bi se divila sebi. To je drugi pol, da kažeš šta mislim. Dobro kažeš, jebote, Ana, ti je stvarno dobra žena, mislim, samo sebi. Ne, ali ti to govoriš sebi kad se tuširam. Pa da, ali kad se istuširam, ne ovako. Kad se istuširaš, što kažeš sebi. Gledala oko tuš kabine. Marijene, kakav si ti frajer, jel to kažeš sebi? Pa, to kad se obučem. A stvarno, nisam toliko narcisoidna, stvarno. A ovaj, reci mi, pratiš dvor? Da. MC Stojan je izjavio, bilo si tamo, ovaj MC Stojan je izjavio da si super riba, mislim tako rekao, i da bi rado bio s tobom. Pa ne mogu da komentarišem njegovu izjavu, stvarno. Pa dobro, ti puno ovako kad čuoš to. Pa, mislim, MC Stojan je, koliko on ima godina? 27-8. Pa mislim da je... Dobro, u redu je to što mu se dopadam kao žena, to svakako godi i komplimenti, ali ne mogu da komentarišem, prija kompliment, ali... Što si se zbunila tako, šta ti je? Pa nisam se zbunila, nego prosto
I taj komentar njegov na dvoru mi je me zbunio. Nisam u fazonu da zavodim mlade muškarce i da... Dobro, ti to radiš vjerojatno pojavom ovako gestikulacijom, ne namjerno nego... Pa šta ja mogu što tako ljudi reaguju, zaista ne mogu da... Jeste vi zavedeni svi ovdje sada? Kapore si zaveden? Kapore stidim, nećemo njega. On nije dao nikakvu izjavu povodom. On je zanemeo, on ne zna šta da ga, pa vjerojatno je očara. Šta bi se desilo da ti MC Stojan prišli da ti je rekao konkretno, Ana, ja bi vas da poljubim večera, si bi mu rekla pali mali ili bi kulturna bila, agresivna? Ne, nisam. Po prirodi nisam agresivan čovjek. Ako, naravno, ako je... Ali vidiš, nije poželeo to. Pa dobro, bilo mu je glupo. Hoću. Ajde, poljubim. Gde? Pa gde hoćeš, ajde, u obraz. Eto, ja sam uspeo. On sve ono što, kao... Drugi žele. MC Stojan, u stvari, to je MC Stojan. A ćete vi mene da poljubite? A vi sad sam prešao na vi, ja se tako pogubim, sad me stvarno, sam sam se postideo stvarno. Ajde. Eto, hvala. Šta se dešava na ljubavnom planu, šta se dešava u intimnom životu? Sve je pod kontrolom. Jel imaš dečka? Naravno da imam, da. Jesi čula što je Lepa Lukić tražila od Čeme da je... Ja nisam čitala, ali čitala sam po... Jel si u šoku bila? Prosto ne znam, je to tačno? Je to tačno uopšte? Postoji na YouTube-u. Ma nisam vidjela, zaista. Pa dobro, a... Lepa voli, lepa je lepa žena i voli... I voli piletinu. Voli seks i rado ga se seća. Pa ne bih ja rekla da se lepa rado seća. Misliš da lepa ima aktivan seksualni život? Mislim. Jao, najzad da ja izvučem iz Ane Begute nešto skandalozno. Da, zašto ne? Lepa jedna, vitalna, perfektna žena. Ja bih voljela da u njenim godinama izgledam kao ona, zaista. Eto. Omladina, obožava tvoja dva ogromna hita, Oluja i Zlatiborske zore. Ajmo Oluja sada na brzak. Hajde dođi, sve ti praštam, šta je tu je, krv mi igra kao more. Od Oluje kidaju mi dušu proklete daljine, bez tebe mi tuga veća od planine. Kažete, da nazdravimo. Što si drugi tonalite? E, pa ja nisam pevač, ja sam novinar. Živjeli, dragi gledalci. Eto, to je bila Ana Bekuta, ja vas molim da svi dođete na koncert, bit ćemo svi tu, lepo ćemo se provesti, jel tako? Obećavam, dobro zabavu. Hoćeš tad neki pelinkovac pre nastupa? To zavisi. Možda i ne, ne znam, zaista ne znam. Od toga after party nas očekuje negdje. E, tu ćemo da pijemo pelinke. Gdje će biti, ajde da čujemo? Na jezeru. Na jezeru, ekstra, tamo je najbolji pravi. Evo, moja koleginica se već oblizuje, Tamara je prisutna tu non stop. Hvala svima što ste nas gledali. Gledajte na sljedeći put, bila je sa nama veličanstvena Ana Bekuta, prelepa i seksi kao i uvek. Pozdrav. Hvala.